Smith je počeo i ja sam ono izjavio da ga jako poštujem zato što je on jedan od retkih ili jedan jedini koji je mene prozvao ponovo. I onda su odjednom svi skupili muda i svi su se protiv mene krenuli. Santos, Jimmy Manua, čak je i Volkan lajkovo Jimmyov post na Twitteru, i to su sve ljudi s kojim sam se borio, s kojim sam pobjedio, i džaba njima oni pričaju. Ujedinio si sve. Pa znaš kako, mogu oni doći sve na jednu noć, nije problem nikakav. Ja sam njima svi pobjedio. Svaki je imao priliku 15 minuta da mi otkine glavu, da me pobjedi, da mi otkine nogu, da mi ne znam nija šta uradi, nijedan nije uspio. Tako da, nema šta da kažem više. A onaj debeli svinjac DC, njega ću isto još čim da ga vidim ja prvi put u Las Vegasu, i njega ću isto, mislim, na lijep način ću ja. Mislim, mi smo svi sportisti, mi smo svi ono, poštujem svakoga ono što je on uspio, svaka mu čast, kapa dole, ali ne može tako da priča, razumiješ? I razumijem ja i njega. Ipak, ne bori se više aktivno, hoće pažnju, hoće da voli puno da priča, a svi znamo da je DC jedan koji voli puno da priča, iako je to laž i nije laž, razumiješ? To je njegovo... Da te spominje. Već nekoliko puta te pecka. Pa da, znači mislim ono, znaš kako, vidio sam ja njega prije meča kad sam imao sa Santosom. Ja sam baš skido kilograme u ovome Performance institutu, bili smo ja i moj čitav tim, bio je DC i bio je Habib i Islam Makačev i njegov tim, i tu smo bili, samo nas su bili, znači ja sam tamo trenirao, moj trener Babak poznaje DC-a iz vremena kad su zajedno rvali na koleđu, tako da su oni malo pričali vamo tamo, i ono sve ono lila, baš sve lepo priča, kao imaš mnogo energije za zadnji dan, skidanje kila, ono sve lijepo, znaš. Posle meča onda ono počeo da kenja. To je njegovo mišljenje, ja furam svoj fazon, ja imam svoj pravac, ja radim kako ja želim i ide mi dobro. I vidjet ćemo šta će biti, ali kao što sam rekao, svi naravno se javljaju, svi su sakupili muda da se jave, razumiješ, sad lako je se javiti, lako je pisati preko interneta i preko telefona. Ja sam jedini osjećao i stajao sam s njima u kavezu i osjetio sam njihovu energiju. Nijedan me nije mogao da pogleda u oči pravo pre meča. Nijedan. Znači, kakav god meč da je bio, nijedan mi nije pogledao. Ja to osjećam, razumiješ? I svi su oni jaki. Svi su oni jaki iza telefona, iza ovo, iza ono. Budi jak u real life, pa ćemo da vidimo dalje.